U okviru projekta Moj dom je ovde, Urbanini je organizovao radionice sa učenicima tehničke škole u Novom Pazaru na temu ilegalnih migracija u zemlje Evropske unije. Danas su održane dve radionice. Projekat Moj dom je ovde je prevencija ilegalne migracije i osnaživanje mladih u Novom Pazaru i Tutinu da ostanu u Srbiji i podrška povratnicima u Sandžaku uz finansijsku podršku nemačke vlade koju implementira GIZ, realizuju Nacionalna koalicija za decentralizaciju Niš i Urbanin Novi Pazar. Glavni cilj projekta je doprinos poboljšanju uslova života građana Novog Pazara i Tutina, naročito mladih, radi povećanja zapošljivosti i smanjenja migracija ka zemljama Evropske unije. U tom delu projekat će pružiti različite vrste podrške povratnicima i povratnicama u Novom Pazaru i Tutinu. U ova dva grada se projekat realizuje, odnosno realizujemo projekat, a drugi deo, po mom mišljenju, izuzetno važan, jeste ovaj deo koji se obraća direktno mladima, srednjoškolcima i srednjoškolkama, kao i studentima i studentkinjama iz Novog Pazara i Tutina. Taj deo je meni važan zato što mi na ovakvim radionicama govorimo mladima o tome šta znači otići u neku stranu zemlju i ovde, napominjem, govorimo o ilegalnim migracijama. Dakle, otići, kako se to kod nas u narodu kaže, na azil, i ogromnu pomoć imamo od nekoliko povratnika i povratnica koji će podeliti svoja lična iskustva iz Nemačke, iz Luksemburga, iz drugih zemalja sa mladima, da jednostavno informišemo mlade šta njih čeka ako odluče da odu u neku zemlju na azil, kako se kaže u našem narodu. Pored ovih interaktivnih radionica imat ćemo i jednu, mogu da kažem, jednu poprilično agresivnu u pozitivnom smislu i kampanju na društvenim mrežama, u elektronskim medijima, zatim imat ćemo saradnju sa dnevnim listom Danas, koji ima nacionalnu pokrivenost, koji će objavljivati redovno tekstove o aktivnostima projekta, ali takođe i o problemima sa kojima se povratnici i povratnice susreću ovde kad se vrate u našu zemlju. Svim povratnicima biće dodeljeni i grantovi koji će im pomoći u obezbeđivanju ekonomske sigurnosti njihovih porodica kroz pokretanje ili nastavljanje sopstvenog malog biznisa. Ukupno će biti dodeljeno 10 grantova, i to 7 u Novom Pazaru i 3 u Tutinu.